asked me, how are you? My true love is true. Godinama plovim Dunavom, u zadnjih 22 godine se bavim upravo tim stvarima. Volim Dunav, odrastao sam pored njega. U svojim mladim danima želeo sam da imam brod. Kupio sam prvi, pa drugi, pa treći. Evo, došlo je vreme da jednostavno želim da obiđem ceo Dunav, a to znači od Švarcvalda do Crnog mora, to jest do Delte. Pa nekih 15 godina plovimo Beograd, Đerdap, sa svim lepotama i sa nevremenima koja nas prate na tom putu. Znači, ima tu mnogo više lepog i to se pamti. Ono što bude malo ružno, to se i zaboravi i to uđe u neki nus proizvod, pa se odbaci sa strane. Prošle godine sam uspeo da odradim onaj posao koji sam strašno želeo, to je nizvodno da odem, da bih video Dunav, osim onog dela koji sam znao, to je od Beograda do Tekije, to je do Đerdapa, da odem ispod Prahova, da prođem Rumuniju, Bugarsku, da uđem u Deltu, da uđem u Crno more. Mi smo prošli međunarodne vode Rumunije i Bugarske, pa smo onda prešli samo u Rumuniju, ali smo tamo sreli i moldavske mornare i ukrajinske i imali smo razne iskustva. Tu je Dunav strašno razuđen, 10 puta više razuđen nego što je u gornjem delu. Mali milion ostrva, mali milion lepih ada, lepih plaža, tu smo se oduševili. Šta vas je zanimalo kao specifičnost našeg puta? Mi smo se često, veliki deo puta vezivali za naše tegljače, odnosno gurače i brodove koji voze terete po Dunavu. Između ostalih, bili smo i sa Bugarima i sa Ukrajincima, a bili smo i sa našim brodovima najviše. I to nam je pomoglo da vozimo noću sa njima, ali ta noćna vožnja i preko dana uvek nosi opasnost nailaska nekog drugog velikog broda. Uglavnom su to putnički brodovi, velike bele lađe, mi ih tako zovemo na Dunavu, svi koji plove Dunavom ih tako zovu. Kad oni naiđu, oni naprave talase od metar dva i onda, ako smo vezani za neki naš brod ili neki bilo koji brod, mi moramo da se odvežemo da bi preživjeli taj prolazak, jer ti talasi koje napravi veliki putnički brod mogu da unište ovako, da razbiju vrlo lako ovaj naš lep brod, ali ipak vrlo lak za njih. Ti talasi od metar i po ne bi preživjeli to da ostanemo uz neku baržu ili gurač i onda se mi odvezujemo vrlo brzo. Pa smo u početku vezivali čvorove normalne, pa kad naiđe tako bela lađa i mora da prođe sa naše strane, onda je trebalo vremena da mi to otkačimo i bila je gužva, ovo ono, jedva smo stizali, da bi se naravno naučili posle nekog vremena da vežemo na keca, kako to kaže monari, na keca za bitvu, veliku bitvu na brodu koji nas vuče, dva keca napred i jedan običan kanap pozadi, također na jedinicu. I uspevali smo da se skinemo sa nosača našeg za jedno 10-15 sekundi, da pređemo talase koji su nam bili opasnost i da se vratimo. Sve ukupno trajalo možda minut i po dva. To smo uvežbali ovako lepo, putujući sve do Crnog mora i nazad. A najveći, najlepši utisak su ipak ljudi na Dunavu. Naši, Bugari, Rumuni, čak u Konstanci i sve usput, imali smo predivne utiske, sem jednog neprijednog iskustva, gde nas je ukrajinski kapetan ostavio u sred noći, na primjer, tako negde na Dunavu dole u Rumuni. Nažalost, moju. Druga dva kapetana su došli kod mene i malo su više popili, tako da je njihov master, glavni kapetan,
bio toliko ljut da je njima dao neke kazne, a mene je istero s broda. Ali mi smo se snašli, naravno, i za nas je išao brod Zlatibor. Sačekali smo ga jedno dva sata, tri, i sa njim nastavili put noću i došli srećno do Prahova, posle toga sami do Beograda. Čuvamo taj Dunav, jel nam treba? Sad vidim neka emisija je krenula, čuvajmo Dunav za svoju decu. Apsolutno se slažem i podržavam to, jer Dunav je jedinstven. Malo ga koji ima u Evropi i to je privilegija. Imati Dunav za sebe i za svoje potomstvo normalno. Mi ga gajimo i koristimo ga maksimalno. Plan za ovu godinu je da krenem uzvodno. To je znači put od Beograda preko Mađarske, Slovačke, Austrije, Nemačke, da dođem do ispod Švarcvalda, da dođem do Razenburga, da uđem u Rajnu Majnu, da jednostavno u mojoj glavi, u mojim kartama imam Dunav od izvora do ušća. Danas govorimo o zameni štifta ili osigurača, takozvani na propeleru. Na tomu su 4 konja. Pošto je matica u kontrasmeru, znači okrećemo u desno da bismo ošrapili. Znači, levi je navoj u pitanju. Sada smo maticu uklonili. Polako skidamo propeler i konstatujemo da je ovaj osigurač ili štift, takozvani, crkao. Štift obavezno mora biti od mesinga. Menjamo štift i što je obavezno, osovinu podmazati sa specijalnom mašu koja je vodootporna, da ne bismo imali prilikom sledećeg skidanja propelera problema. Površinu namažemo i obavezno mesingani štift. Pošto smo konstatovali da je ovaj propeler oštećen, zamenit ćemo ga novim, njega vratimo na svoje mesto, tako da do crkavanja štifta neće doći. Navrtku polako, pošto je od plastične mase, okrećemo u kontrasmeru da bi je stegli. Eto, to je jedan mali problem, ali vrlo čest. Početna škola jedrenja je na ovim malim čačićima, jedrilicama klase Optimis. Znači, to su deca od 7 do, pa do nekih 12, 13, 14 godina. Znači, cilj ove škole je da se daju deci neka osnovna znanja iz jedriličarstva, da bi zavoleli vodu, da bi zavoleli prirodu i da bi se družili sa prirodom. Znači, u početku ćemo ih naučiti šta je jedrilica, od čega se sastoji, koja su osnovna pravila jedrenja, šta treba da nauče da bi znali da koriste vetar i da bi mogli da se kreću po vodi snagom vetra. Hoću da dođeš, kad dođeš na sredinu, da držiš čamac pravo. Znači da. Znači da ga ispraviš, da držiš pravo i onda ideš. Ajde sad ispravi. Sad drži čamac pravo. Tako, da si ispravio, jedno. Sad idi od sebe, znači idi prema obodi. Ovo je prvi put da se organizuje besplatna škola uz donaciju grada Beograda. Znači, jedriličarski klub Zemun je napravio školu jedrenja i ovo je prvi put ovako da se skupe u ovom broju deca, da se nauče malo tom jedriličarskom sportu.
Pa moja baba i moja mama imaju jedna ovog druga što isto ovde ide na jedrenje. I onda je on mene pitao, pošto je znao da se ja nijednim sportom više ne bavim, onda me je pitao da li hoću da se bavim jedrenjem. Ja sam jedan dan došla i onda sam se tu upoznala sa trenerom i onda smo izašli na vodu i meni se svidjelo ja, i tako sam ja došla na ideju da treniram jedrenje. Meni se sviđa, imamo dobrog trenera koji hoće da nas nauči. Ja bih volio kad porastem, to jest kad završim kurs, da plovim na većim jedrilicama. Pa mene je moja drugarica Sofija pozvala, pitala me mogu, da li hoću sa njom da idem na časove jedrenja i ja sam pristala. Dopada mi se da jedrem i ostaću do kraja kursa. Ovde sam već 3 godine, jedrem, već nekoliko trenera smo promenili, ali svi su većinom bili dobri. Veterani smo već duže jedrimo i to je mnogo lepo. Prvo mora da se voli voda i vetar da bi mogli nešto i ne sme da ima straha. Bili smo i na nekoliko regata, imali neke zabeležene rezultate. Prošle godine, posle dužeg vremena, smo se pojavili na većim regatama i dobili televizor. To je onako nešto što smo baš zapamtili. Škola je počela sa radom u julu mesecu, znači od 1. jula. I trajaće u toku ovih letnjih meseci, znači kad je raspust. Kurs, znači jedna obuka traje, znači jedan kurs traje mesec dana, znači za mesec dana deca treba da nauče te osnovne pojmove o jedriličarstvu. Znači posle, na kraju kursa polagaće praktični deo i polagaće nešto osnovno iz teorijskog dela, znači poznavanje jedrilice, poznavanje delova jedrilice i tako. Znači od avgusta je nova priča, znači polaze novi polaznici, novi kurs i tako do celog leta, do kraja avgusta. Tako je. Mreže i sve alate uglavnom pravimo sami. Naravno, kupujemo materijal i ono sve šta treba. Ali recimo imamo zabranu u proleće, to je do 1. maja. Neke radnje su dozvoljene, one koje nisu uopšte profitabilne. Ja nisam protiv takve zabrane jer je to period kad se mresti riba. Ali recimo imamo zabranu nedeljom, nekad recimo desi se 6 dana duva vetar, onda nedelja presto vetar, možeš da ribariš, ne smeš jer je zabrana nedeljom da se radi. Šta ja znam, to su izmislili neki ljudi koji inače koje nemaju veze sa očuvanjem ribljeg fonda, niti sa nekim tako, mislim, ne znam. Inače na reci je lepo, zaista je lepo. Oni ljudi koji vole da uživaju u reku, lepo je i zdravo je biti na reci. Jer je reka, uopšte voda je bogata negativnim ionima koji utiču na zdravlje, na raspoloženje, na uopšte vrlo značajno za imuni sistem čoveka i sve. I trebalo bi da se na reci otvaraju mogućnosti da ljudi mogu što više da posete reku i da mogu što više sveže ribe da jedu iz Dunava, jer je riba bogata masnom kiselinom omega-3, koja je u stvari zdravlje. U protivnom je holesterol, masnoće u krvi, a rezultat toga je srčani udar, moždani udar, trombovi i šta ja znam. Odrastao sam pored reke i tako, kad sam izgubio posao stalni, u parking servisu, onda sam posle počeo da se bavim profesionalno ribarstvom i to je nekih 17-18 godina. Sve ono što mi radimo, to je mukotrpno i
kao što sam rekao, iz godinu u godinu sve teže. Riba se nekad prodavala, međutim sad postoje neka odložena plaćanja ribarnice. Iako je to možda i skuplje i nije sveže i nije riba rečna, nije ova divlja riba, kako bi rekao, nego je možda tovljena ili šta ja znam, ili iz nekih baruština i tako dalje. Ali to je sve ono što nanosi minuse nama. Naravno, svako se bori za bolji položaj, ali ti ljudi koji to otvaraju te mogućnosti na odložena plaćanja, znači oni su u prednosti u odnosu na nas. Ali inače, ekološki, mislim, na zagađenost reke, to je katastrofa. To je katastrofa ono šta reka doživljava od nas ljudi. Najloni, flaše, kese, mislim, to je užas jedan. To je užas jedan neviđeni. Ja kad god podižem mrežu bilo kakvu, bilo koje vrste, bilo koji alat iz vode, to je sve praćeno najlonima i kesama. Znači, to je jedna žestoka katastrofa koja će kad tad pokolenja doživeti baš katastrofalno. Mi još ne, ali oni mlađi sigurno neće dobro proći na račun tih PVC materijala i tako. Pošto sam od skoro otišao u penziju, a upravo sam jedva čekao od penziju samo iz razloga da bi mogao da nastavim život na Dunavu, pored Dunavu, sa ljudima koji isto tako koji ja vole da peciju, vole da se druže, vole da žive. To je, mislim, velika stvar, mislim, ko to voli. Šta da vam kažem, mislim, što se tiče pecanja, nažalost ove godine je velika voda, pa nema baš tako uslova za pecanje, ali ko je uporan i ko čeka, on i dočeka po nešto i dobije, mislim. Tako da, što kažu ono, mislim, kod pecanja najbitnije je uživati i čekati. I onda dođe i riba sama, mislim. To je to. Malo je mi hranimo ovako ovde, tako da mi poštujemo nju, nahranimo, onda dođe ona pa nahrani nas, tako, mislim, na Dunavu, ja? Znači, ovde vidi ovaj deo male vode, ovde, inače, kad je sezona, sad po meni još uvijek nije počela baš zbog ove velike vode, verujte, to je brod do broda. Tako da, maltene je borba da bi čovjek došao do mesta kakva je situacija. A sada, evo, vidite, juli mjesec je počeo, ali još uvijek po neki brodić, tako da je daleko od one prave sezone. Inače, ovo su mjesta poznata šaranska, najviše obično dolaze šarani ovde. Sad se javljaju, ali to je tako sporadično, to nije znači da radi što kažemo mi, nego tako naiđe. Znači, ko provede duže, ima šansu i da se dočeka. Inače sam emotivno vezan za sve ono što mi je ostalo iza mog pokojnog oca, koji inače isto bio čovjek, radio i u policiji, bio penzioner SUP-a, a isto je bio veliki ljubitelj vode, zahvaljujući njemu i svojoj majci, ja imam ovo što imam, čak ovaj brod nosi naziv BNDM, ako ste vidjeli, a to su nadimci mog oca i majke Brka i Meca, jer volim Dunaj, volim vodu, zahvaljujući tome što su me oni naučili. A vezan sam za pribor, kad govorimo o priboru, imam, evo, plavo-crveni štap, čak sam ga ofarbao ovako, neprimereno možda, ali zato da bi se razlikovao od svih drugih, jer to je prvi štap koji je moj otac kupio, prvi, da kažem, plastični štap, kako se to zvalo, prva, to je stara Germina, a moram da vam kažem da sam na taj štap najviše ribu upisao. Posle napornog dana, za nas sportski ribolovci ili za nas, za ove profesionalne ribolovce alase,
dolazi smire dana, dolazi kraj rada, kraj odmaranja, skupljamo se ovde, ono što smo upecali, ono što smo lovili, ono što smo kupili od ribara na kraju krajeva, to se baca na roštilj, baca se na plotnu, skupljamo se ovde, polako ali sigurno, od tog sutona pa do kasnu noć, trudimo se da sve to što smo lovili ispečemo, pojedemo normalno uz podršku muzike, uz podršku ekipe koja je cela ovde. Celo leto je takvo, jedva čekamo to leto i uživamo. Budite sigurni da su Male Vode jedan raj koji je jako blizu Beograda, 6 km, a kao da smo u nekoj džungli. Ovu lepote ne može niko da plati. Ovo što mi ovde doživljavamo, ja mislim da samo naše zdravlje dobija. Zato svima želim jednu stvar, da uživaju kao što uživamo mi. Deset godina sam ovde i leti i zimi, pobjegao od sve gužve. Ja mislim da je ovo bukvalno raj na Dunavu. Mir, tišina, priroda, buđenje uz ptice, lezanje uz ptice, gde nema previše gužve, jako blizu grada, ali ljudi ne znaju za tako nešto. I kad dođu, kad vide, ne mogu ni da poveruju tako nešto da postoji. Na svega 5 km, 6 od Beograda, jedan ovakav raj i jedan ovakav mir. I ljudi koji jednom dođu, obavezno se vrate ponovo. Kada bi se opet rodio, šta bi radio Simo? A tu na ovom je opet polovio. Pela obicu nama, čolastu kraj Dunava, izbao Glam rock je bio prvi veliki stil koji je izronio iz 70-ih. Iz decenije prepune protivrečnosti, kada je izgledalo da će veliki biznis da proguta sve, a nekadašnji nerealni optimizam da bude zamenjen surovim cinizmom. Glam rock je povratio duhovitost, veselost i stilizaciju u već atrofirale vene rock muzike. Glam je crpeo inspiraciju sa različitih izvora, od klasičnih hollywoodskih filmova iz 20. i 30. preko naučno-fantastičnih priča do savremenih reklama. Bez njega 70. bi izgledale, ako već ne dosadno, onda sasvim sigurno sa puno manje kolorita i mirisa. Brian Ferry, jedan od najobrazovanijih u svojoj generaciji, posle svršenih studija umetnosti odlučio je da se posveti svojoj drugoj velikoj ljubavi, muzici. On je direktnije od ostalih razumeo kako se ova dva sveta, umetnosti i muzike, mogu stopiti u jedan tako da proizvedu novi kvalitet. Paralelno negujući solističku karijeru u kojoj će nastojati da se približi najvećim kompozitorima popularne muzike, Ferry će kroz Roxy Music pokazati kako rock ne mora da bude ni dosadan ni predvidiv. Oni će tokom postojanja ostati sinonim za uglađenost, eksperiment i vanserijsku predstavu. Kada početkom 80-ih isporuče album Avalon, bit će to remek delo neoromantizma, ploča koja će odrediti muzičke tokove te decenije. Ferry je bio svestan da se to ne može prevazići. Raspušta grupu koja će se povremeno okupljati na poziv mnogobrojnih ljubitelja širom sveta. Kada za koji dan budu nastupili u Sava centru, Roxy Music će po ko zna koji put dokazati da su jedno od najvećih imena koje je rock muzika ikada imala. Nama ostaje da žalimo što se ovaj susret nije desio pre 25 godina, jer tada bi naša percepcija i pop muzike i popularne kulture uopšte bila sasvim drugačija. No, ostaje nam da se nadamo da se ovaj susret ipak nije desio prekasno. Have a long